Bio je ovo segment Kina sa nama, u istom terminu i sutra slušat ćemo najvažnije vesti iz Kine. A sada je vreme da čujemo i gde se nalazi naša koleginica Magdalena Milanović koja nam se javlja iz Beograda. Magdalena, dobro jutro, kakva je temperatura? Verujem da je to ono što nas sve najviše zanima, a onda naravno da čujemo i ostale informacije. Dobro jutro. Dobro jutro, Kruna. Trenutno je 12 stepeni, verovala ili ne, iako smo do pre nekog dana govorili o 5 stepeni kada govorimo o jutarnjim časovima, ali svakako su meteorolozi najavili da će se ovih dana situacija menjati, a čak sutra se očekuje i do 29 stepeni, ali da se mi vratimo na današnji dan, dakle trenutno je 12 stepeni, nije toliko hladno, ima malo vetra, ali zaista pogotovo ukoliko se krećete i ukoliko imate neki srednji sloj na sebi, neće vam biti hladno, možda samo tako vreme izgleda, a maksimalna dnevna biće do 23 stepena. Kada govorimo o današnjim događajima, ovaj četvrtak je nešto siromašniji u odnosu na svoje prethodnike, ali zato ćemo pomenuti jedan važan događaj koji se održava sutra, a važan je kada govorimo o gradu Beogradu, u pitanju su Dani Evrope, koji se tradicionalno održavaju 20. oktobra, pa traju sve do 1. novembra. A zašto? Zato što se obeležavaju dva jako važna datuma za ovaj grad, a to je oslobođenje Beograda u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu, tako da je za sutra predviđena šetnja, odnosno defile koje počinje od 11 časova od Terazija ka Trgu Republike, gde će biti organizovan muzički program, takođe do kraja dana biće organizovani i dramski program i biće učesnici, biće mnogi naši poznati glumci, tako da eto, to bi bilo lepo da se isprati. Takođe sutra se nastavlja i Superliga Srbije u fudbalu za sezonu 2023-2024, gde će se odigrati tri utakmice: Spartak Subotica, Partizan, zatim Radnički Novi Pazar i Napredak, i trenutno ne mogu da se setim ovaj kluba, ali verujem da svi oni koji vole sport i prate ga vrlo dobro znaju o kome, o kojoj utakmici pričam. A eto, kada ipak govorimo o četvrtku, mogu ponovo da vas podsjetim na Beogradsku jesen i sajam cveća koje i dalje traje, trajeće sve do 22. oktobra, pa tamo eto prilike da malo ulepšate ove boje, što u današnjem danu, što ukoliko kupite nešto za svoj dom, jer je izbor zaista veliki s obzirom na to da će biti preko 35 izlagača cveća iz cele Srbije. I naravno, oktobar je mesec, sredina oktobra ka kraju, to je takođe drugi nalet novih filmova koji izlaze u bioskopima, tako da svi ljubitelji koji vole filmove da prate upravo na ovaj način mogu da istraže svoje najbliže bioskope i vide koji su to novi filmovi izašli i zakažu sebi termin. Eto, toliko za sada. Studio.